posto mio bene. Da. Украинската поганса. Два боба. Ну, я мама. Я зачем мама боба? Не, моля, нека, моля, моля. Не би полюбила, но я мама не би 4-4 пута, откъде ушла папа. 5 дана нисам ушла, ни мазио, ни пазио, ништа, мама не била тужна. Ona dođe kod me, kaže da mi voli podinu. A zašto si bila tu? A zato što ja nisam znao pašnju. Da. Čim ja njoj ne dam pažnju, ona je tužna. Ona mene mnogo voli. Da. Ona je sigurna, kad je pored mene, ona je sigurna. Kad ti kažeš pored mene, nije. A nije ti je pička. Ne, ti je odmah i odmah je rekao sve hranu. Ne laži da sam rekao. Ne, a dobro, ti smo prostili. Dobro, da. Prostili. Ništa mu to da ponavlja. Monika, kada će da zaspije za dva? Rastavit će te. A reci mi, kakve voli da imaš sve što Monika? Divni je ti tu? Divni, da rastavimo pozadnji zakusu da je uvatim. Ajde da piš da čuješ da znaš. Neće biti dobro svršit će ako budem upisivao sve ko znaš. Ne prečaj mu srce od priče. Od priče samo. On zna šta može da se desi za to. Ja, Mića, on nije spreman za mene, ja ti kažem. Misliš da bi razvalio kako kanac? Da. Misliš da bi uništio? Da. Njega? U smislu, u seksu? Da. U seksu? Da. Pa i sve svakome. Svi su mrtvi poslednje naše. Da. Ne znam iđe. Mrtav bez mene. Znaš kako bi ti dovati? Da li znaš da ti mrtav bez mene? Da ti kažem što bi ti radi, voli? Voli? Oli, oli, boli me ugu, oli. Ne, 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 evo ovako. Ne, Mića, snimu. Došao bi. Tebi ovako počeo bi se. Sam mu da dirao. Ne, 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 neću da dirao, samo bi došao. Ne. E. Pojma nemam. Nešto ne param. Sad jebe momentalno, pusti ga. Jebe usnovima. Mati je bupa. Šta mi neće da dira? Bacio bi na kret. Počuo bi se ljubim i se lako s njim. Onda bi zakosovati. Spustio bi dolje. Udavio bi dolje jednu 5-6 minuta. 7. Onda predigra, igrao bi se s njom jednu 20 minuta. Jer nije se u seksu. Predigra je bitnija. Aha, nije se u seksu. Predigra je bitnija. Gdje bacio kroz prozor? U taj prozor nje bih ubacio, a kroz prozore ne bih bacio. I slušao vas. Ode na stej? Dobro, ajde. A ne daj Bože kad bi ovdje onko zguze za taj njest ruk, taman mi odgovara za ove moje ruke. Samo ako ga gusti, samo, znaš kako se otvara flaš, ono ovako, e tako bi nju samo zavidao. Ono bi se nadmizalo. Pa zakosu, bab, s lijevom rukom. Da je glava gleda u plafon. I ovdje zaspije. Da je glava gleda u plafon. Da je. Da pitamo Sandi malo. A šamare se behen i forhere pod upeti i se bam bam. Ne, da pitamo Sandi malo. Sandi! Sandi! Dođi vamo. Dođi, dođi. Minut, dođi. Očeš kod nas malo. A me dođi vamo. Hajde se noć sanima šta ti je, šta pišeš jebote. Šta pišeš ti? O šta radi? A ja, gost ješ danas. Evo imaš da pita. Pitaj. Da mu objasniš na krle kako treba da izgleda jedan seks. Kako treba, ti si glumac? Kako bi ti jebao, na primjer? Kako bi ti jebao, šta bi radio od početka pa do kraja? Priča njoj šta bi je radio. To ne interesuje. Ne mene, uopšto na neku devojku. A mene pita šta bi ja njoj, a tebi pita uopšte. Ali kako treba distanski da izgleda on? Distanski? Vistanski. Ovako. Istanski, bre. Kako je zemljišao? Brate, mnogo je ladno.